Aj, što i mene ne vole. Ja sam zauzet. O, tabaj. Tabaj. Ja. Ne. A što ja tebe nisam, mami ti jebe. Sad ti je posle ovoga crveni? Mamicu. Evo ga crveni, kako sam rekao. Gekaj. Posle njega ide... Samo gekajte. Na zdravlje. Sad će boss neđe, jel de? Jeste? Upravo idemo prema bossu, druge staze. Double Dragon 3. I šta ti je ovdje, naravno? Treba. Adam se muči, ja sam udaran. Ko se muči pobra energiju, pa mi reći, ko imaš? Ja sam primao više. Nisi imao isto, Jesam! a sad imaš manje. Jesam! Evo ga boss. Oooo, Dobro, jeste ili niste sad... Jeste ili niste, sad ćete završiti. Ali opet ste dobro odigrali. Ajde, ti ćeš svoj nas, jel? Sad te vidiš ti, sad će game over, bre. Ajde, s vremenan. Sad će game over. For you, but for him. Hajde! Ajde, tučite. I ovo je teško, pa ti ga dosta čuš kod konja. Gledamo, malo je mutno. Samo da gledaš nogama, ima brzo ovako. Onda ti vrati, samo da znaš. Ne mora se ništa. Dobro, neću. Jara, nemoj, pa teži onaj s kosom od ovo. Vidit ćemo. Poslije ćemo njega izabrati kao bossa, znaš, kao igrač. Kako ne mogu da snimam ovu majku? Jel ga samo tako tučete? Joj, kako ga taba! Svaka ti čast! To, jel de? Ono na. A nemoj ga tako, pusti malo izaće. Grehota. Grehota. Ne mogu, o ne zajebati, o joj, što te zajebati. Je zajeban, ba, što te geknu, je zajeban. Sad se razmahni nitko, čuvaj se sad. Čuvaj se sad. Razmahni. Oj, sve ode ovo. Hela. Nije, bravo. Da ti misliš dva puta palio i... Ajde, doni bre. Eto čera vas, paste. Tak se. Ti ga tamo, ja ga malo. To. Ustan. Yeah, I want to join you. Znači, sad možemo njega da biramo. Yes. A ovdje je mnogo sport, već. Ovdje je prvi kamen. Ovdje je mnogo sport. Čekaj, jašem, čekaj. Dobar, eto, Japan. Čuj, Japan, skinut. Joj, ovi levata. Znate, njih moraš kao ja, kako bi, drugačije ne moći. Ja bih Imamo dalje. Već smo prešli 4 minuta. Snimanje. Ove ako ubijem ikako bit će dobro. Samo A kako lako ginu, brate, 2 put opališ čao. A Dobro zato ide. to 15 puta presasti. To je to. Brate, Dobro ide. Kao ja, drugačije ne moći. Vjerujem mi, evo vidiš. Dobro snimamo. Samo putujemo dalje. Mjesecu se radujemo. Veže, idi gore dole, kao ja. I on će ti 7 mjesec sam doći do tebe. Vidiš ovako. Otaš. Ček. Šta se mahni to? Samo tabajte. I nekako sam ga presastavio, nisam ga nije. Ajde. Paste se. Gdje će se pa? Što radi, ne mogu da stanu. Pa ajde da ga jednom u životu ono presastavimo, ono najjače. Evo ga mrtav ovaj gore. I ovaj. I ovaj te mrtav. Vidite, još malo poprelazimo 5 minuta. Ja, ovoga vamo ganjamo. 30 megabajta snimanja. Neka je. Malo da pokažem kako ljudi igraju.
A u pičku materinu i šuriken i sve. Nešto se ljuti, ku. A da se uvikli. To snimaj, da snimam to, da snimam. Pa to ide uz... To ide u arhivu u TV Sarajevo. Ovo će ići na BH Tele. Na televiziju BH. Ide na Hayat. Šta skačeš? Prošli smo 5,5 minuta snimanja. Ovaj se još uvijek ljuti. Eto, imamo malo smijanja. Ajde više, jebe. Aj, jebe. Nikako da stignu do kraja, ali ja mislim da su stigli. Sad ćemo. Da vidimo. Šta je ovo jebate, koliko ih ima? Ovaj Jimmy ostao sa malo života, ali Billy još dobro. Jedan koji, dva. Jimmy. Znači, vidit ću. Kako bre, pa dokle više? Ja mislim da su stigli do kraja, ali... Pa da, ja mu skočim i na mač. Sad ne istiglo da ga izvadiš. 6 minuta i 20 sekundi snimanja, ali ja mislim da su stigli do kraja. Ćao, krepa čovjek. Evo ti ga. Kako se dobije sad nekog drugog Chinese-a? Čin. Ali ovaj nema nikakve specijalne udjave. Što ko jako, brat. Jače od njih. Dva puta dodariš niđe sa njim, gotovi su. A, bježi ba. Neću, šta je? Čuje. Jebi ga, povodom ubije, sad sam... Možda će ga ubiti. Pa bježi vam. Ma, dobit ćeš, ja mislim, novog igrača kad te. Ne riječ. Billy je umro, ovaj Čin je ostao sam. Plače Billy. Kinez Ja. kod Japanaca, nije. Nemoj plakat, va. Snimao sam minuta, a sad da plačeš, evo, nemoj, vidi ga. Ovo direktno na YouTube ide, va. A sad počeš. Why? Why? I was so close, man. I was so close. Ova još nastavlja. Jebeno ti, mamo. Tako. Već smo snimili preko 50 MB skoro. Tabaju ga i on njih malo... Hajde, svi ovi, ali onaj samo skače, odozgo jede volna, pa hodi vam. Malo se drma kamera, izvinite. Aha, nešto čaša. Aha, ne mogu da se izvlačiš. Ne izvlači se, ajde. Ej! Eto, krenuli opet, malu pauzu, bilo poluvrijeme, pa moral malo pauzu praviti. Hoćemo Karisa po kafu ili ti dok se on... Može, hajde. Ajmo po kafu, šta ću reći. Ajmo, idemo praviti kafu.